Dobrodošli u emisiju Modni magazin. U narednih 30 minuta pogledajte šta smo sve spremili za vas. Moj stil privatno je casual i to odgovara nekom mom kao dnevnom ritmu. To je prva ustanova ovakve vrste na prostorima jugoistočne Evrope. Kada odlučimo da se privrgnemo nekom hiruškom ili nehiruškom tretmanu licu, šta raditi? U narednoj rubrici pogledajmo ko je to srpska Dita Von Teese. Naša današnja gošća je žena koju nazivaju srpskom Ditom Von Teese. Ivana Rašić, poznatija daleko pod pseudonimom sa ICMC. Dobrodošla, Ivana. Bolje vas našla, hvala. Ditica, zajebano. Šta kažeš na to poređenje sa Ditom? Predivno. Znači, to je jedna žena koja je ono, žena misterija, žena harizma, žena fatalna žena. Mislim, a naravno znamo da svaka žena bi htela da bude ta the fatalna žena, tako da hvala puno. A da li se ti donekle i ugledaš na njen stil? Pa naravno, mislim, ona je baš onako dovela taj tu, ono, taj korset u mainstream ponovo. Mislim, tu čašu, taj šampanjac, to njeno kupanje. A u tvojim nastupima možemo videti da tvoj stil je jako elegantan, ali da varira. Koji je tvoj stil privatno? Moj stil privatno je casual i to odgovara nekom mom kao dnevnom ritmu. Znači, ako ću zujati ceo dan ili celu noć, ja prosto nosim nešto što to kao neko urbano preživljavanje. Ja ću, znači, nositi nešto u čemu ću moći da hodam, neke duge ove relacije, nešto u čemu sam brza i tako to. Tako da moj taj neki stil kao privatan ili dnevni je casual stil, dok je stil vezan za scenske nastupe ili vezano za snimanje spotova, slikanje, naravno ekstremni lanci, katanci, znači spremni smo ako padne sneg. Koja je razlika na Bini i privatno između sa ICMC i Ivane? Ja to na početku baš i nisam kao mogla da odvojim, međutim meni su ljudi počeli da onako daju komentare, jao, ti si tako privatno kao jako mirna, mila, tiha, kao na Bini divljaš. Tako da ja kao, ali ne, ja sam ista osoba, samo Bina iz mene, da kažemo, stvarno izvuče neko divljaštvo. Ja sam na Bini baš spremna da uradim nešto što privatno nikada ne bi, neke, da kažemo, malo ekstremnije, dovodim sebe u neke malo ekstremnije situacije. Bilo to, na primjer, da li se u štiklama penjem na, znate ono što stoji pored Bine sa leve i sa desne strane, što drži gore svetla. Pa meni tako palo na pamet jedan put na egzitu da krenem da se penjem na to u štiklama i onda nisam znala da siđem dole. To nikad tako privatno ne bi tek tako samo od sebe uradila to ili ne znam, ono kao svašta meni dođe u trenutku, tako da svaki moj nastup je, koliko god mi smo navežbani, koliko god se to zna šta se radi u svakom trenutku, ja bukvalno dam sebi slobodu da radim ono što mi padne na pamet. Dešavalo mi se da padam, dešavalo mi se da siđem među ljude dole, a dole kao trava, zemlja, i onako krenem da se pozdravim sa ljudima i onda padnem zato što mi se štikla zabola u zemlju, a ja sam krenula već i onda je ona zaglavljena ostala, ja sam pala, ali dalje se ja sa ljudima pozdravim i držim ruku gore ili padam preko monitora, tako svašta se nešto dešava, ali to je meni život, meni je scena bukvalno život. A kada je reč o tvom izgledu na Bini, ko se brine za tvoj izgled? Pa to je najglavniji Dragan Vurdelja, umetnik, znači čovjek je, znači neko koga jako cenim, neko ko apsolutno ume da prepozna u pesmi ono što treba da stavi na mene, da me znači oslika, znači bukvalno sam ja ono kao jedna slika, ono kao jedno remek delo. Tako da ta simbioza je jako zanimljiva, zato što ono što ja govorim u tekstovima svojim,
on to ume da predoči. A ja to nikad nisam umela sama da uradim. Ja sam tako uvek bila te neki kao tip koji je vezan. Ok, ja sam više kao knjiški tip vezan za tekst, ali nikad nisam znala da se ispoljim onako spolja, da to prati. I onda kada smo mi počeli da sarađujemo, već ima godinu i po dana, ja sam počela ovako da ličim na Ditu Fontiz. Bila si prošlog meseca na sajmu venčanica i isprobala si razne venčanice. Da li si našla idealnu venčanicu, a ako nisi, kako izgleda venčanica iz tvojih snova? Pa to bukvalno ta prva koju sam probala, zaljubila sam se u nju, bila sam iz sezone, ja ne moram da probam više, ni jednu drugu više, pošto sam imala i mogućnost da nađem i tu venčanicu koju ću ja nositi na bini dok repujem i dok se kao šetam, to jest ne na bini, nego na podijumu za manekenke, takozvanoj pisti. Jednostavno, ta prva je toliko bila savršena i specifična da sam ja rekla, to je ta, ja ne moram da probam više ništa. Da li pored tih događaja, sajmova, pratiš i modne događaje u smislu revija? A volim da me pozovu na reviju. Da sve u prvom redu. Koliko si česta na tim događajima? Pa, volim te modne žurke, volim, ono, reviju, ko ne volim. A pratim i ovako, nebitno samo za, mi iz srpska scena, imamo jako dobre dizajnere, talentovane dizajnere, jednostavno, uživanje. Kada je reč o lepoti i tretmanima, pogledajmo šta nam je to naša koleginica Jovana spremila u ovoj emisiji. Nalazimo se na Akademiji za estetiku i kozmetologiju Purity. Moja današnja sagovornica je Ivana Stanojević. Recite mi, kada je osnovana Akademija? Akademija je osnovana pre 7 godina. To je prva ustanova ovakve vrste na prostorima jugoistočne Evrope koja se bavi ovakvom vrstom obuke u oblasti estetike i kozmetike na svim nivoima. Akademija je predstavništvo Američkog univerziteta u Beogradu i odeljenja za medicinsku kozmetiku, odnosno instituta za medicinsku kozmetiku iz Tel Aviva. Našu akademiju mogu upisati mladi ljudi nakon završene srednje škole, a što se kurseva tiče, mogu doći ljudi iz posla ili uopšte amateri koji žele da se uče u ovoj oblasti, takođe koji žele da se usavršavaju u ovoj oblasti. I ono što moram da kažem, što je meni jako drago, jeste da svi naši kursevi, odnosno većina kurseva, ima pozitivno mišljenje Ministarstva prosvete Republike Srbije. Specifični smo po tome što mi nudimo jedan, da kažem, zatvoreni sistem. Čak imamo i smeštaj za naše studente koji dolaze van Beograda, koji su daleko od kuće. Zatim imamo i kafe, bar, ili tako, ali to je onako druga lepša strana priče. Druga strana priče je da mi imamo kompletno opremljene kabinete za svaki vid praktične nastave. Ono što nas izdvoji od drugih jeste da smo mi specifični po tome što ima jako puno praktičnog rada. Prvo to, u okviru same akademije, znači imamo kabinete za filmsku i scensku šminku, imamo kabinet za make-up artiste, imamo za medicinsku kozmetiku i tako dalje, znači pedikir, manikir, depilaciju i radimo isključivo sa jednim brendom koji se zove Purity, čiji smo mi distributeri i uvoznici iz Izraela. Ko najčešće upisuje akademiju, to je u kom uzrastu? Obično je to generacija 19 godina, recimo 19-20 godina, mada sve češće nam se javljaju i starije dame, takođe i muškarci, jer nekako muškarci preuzimaju sada tu estetiku u svoje ruke, što je meni veoma drago, i jako im dobro to ide. Znači imamo polaznike na kursevima koji imaju preko 50 godina. Da li je akademija osvojila neke nagrade? Jeste. Ono što mi je veoma drago i što moram da napomenem kao jednu užasno i jako veliko dostignuće u oblasti make-up umetnosti, jeste da je nas Make-up magazin proglasio za među 10 najboljih akademija na svetu. Znači, to nije mala stvar zaista. To je onako meni najdraža
nagrada, jer tu zapravo vi vidite svoj prosperitet u struci. Druga, možda onako isto jako meni draga nagrada je Bečki Oskar popularnosti za uspešno vođenje poslovanja. I ne tako manje važna nagrada, možda od MIT univerziteta koji se nalazi u Makedoniji, zasluga za razvoj estetike i kozmetike u toj zemlji. Da li možda radite za klijente? Radimo, naravno. Ceo koncept je organizovan tako da u toku prepodneva mi budemo onako prebukirani sa nastavom, a posle podne svi građani koji su zainteresovani mogu doći dobiti jedan, da kažem, vrhunski tretman, iz tog razloga što nama tretmane rade naši predavači, znači ljudi koji su zaista iz struke, tako da ja predlažem svima da ne švrljaju mnogo, nego da dođu kod nas da dobiju jedan zaista vrlo dobar tretman. I još jedna vrlo interesantna priča, koja se zove besplatni tretmani. To je za praksu studenata. Mi obično tražimo, da kažem, modele, tako da žene u toku prepodneva koje imaju vremena za to mogu doći na akademiju da budu modeli u nastavi. Naravno, svaki se tretman odvija pod nadzorom profesora. Prvi udarac nikada nije poslednji. Ja sam Milica Dabović i podržavam akciju Kurira Stop nasilju. Prijavi nasilje, spreči ubistvo. Naš sledeći gost je ispunio želju Branislavu Nušiću i pretvorio njegovo delo u musical. Pogledajmo o kome je reč. Koliko su kultura i pozorište u modi, saznaćemo našeg sledećeg gosta, Vladimira Lazića, pozorišnog reditelja. Dobrodošli, Vladimire. Pa, hoćemo da damo odgovor. Koliko je u modi kultura i pozorište? Pa, to je oduvek kao bila moda, ali i oduvek je to bio problem kako kulturi, odnosno pozorištu, dati dovoljno prostora, dovoljno novca i dovoljno prilike da se iskaže i da bude nešto bitnije u našim životima. Kolika je posećenost pozorišta po vašem mišljenju? Sticam okolnosti, pozorišta na Terazijama ima izuzetnu posećenost i to je neka frapantna stvar, gotovo 90% rasprodatih predstava. Druga pozorišta u bure, znači od prilike do prilike. Dakle, radeći u gotovo svim pozorištima, imao sam priliku da vidim i izuzetne predstave i predstave manjeg i većeg formata, pa su imale različitu posetu, ali to je borba za publiku. Znate, vi nudite na tržište godišnje više od 100 i nešto premijera. Pa svi se mi snalazimo u tom vučijem vremenu. Pre mesec dana imali ste premijeru pozorišne predstave Mister Dolari, koja je po delu Branislava Nušića. Kakav je odziv imala konkretno vaša predstava? Mister Dolar spada u jednu od manje igranih Nušićevih komada zbog količine glumaca, dakle 20 i nešto protagonista je neophodno na sceni. Ali za divno čudo mi smo uspeli neko da okupimo, da duše ne samo 20 i nešto, to je bilo cirka stotinak ljudi na sceni oko scene i posle 4 do 5 meseci krvavog rada uspeli smo premijeru da imamo. I za sada je da ne ureknem, kako se kaže, izuzetno. Naime, bila je rasprodata i generalna i predpremijera i premijera i evo već dve reprize. Jednom rečju, možda se nismo nadali baš takvom odjeku, ali to je poprimilo iz različitih aspekata. Znači, nekome se više dopala muzika, pa mu je tu, nekome neke druge stvari. U svakom slučaju, dobar odjek. Delo govori, kritikuje društvo koje je u suštini medije i sve što se dešava i što predstavlja zapravo i današnjicu. Da li to znači da se za 85 godina ništa nije promenilo? Dobar deo Nušićev tekstova o problemima kojima je govorilo pre stotina godina, 80 ili već koliko, se i sada igra kao da su najaktuelniji. Tako da odgovor, da li je to sumnjivo lice, gospođa ministarka,
da li ožalošena porodica, dakle to je bilo i nekad aktualno, evo danas kada se igra, prosto su asocijacije sasvim normalne, kada neko kaže kao da se ništa nije promenilo. Očigledno da se radilo o sjajnom observatoru naše situacije, Branislavu Nušiću, koji je tako genijalno pisao stvari poznajući mentalitet naravi i dramsku, a i životnu situaciju. I danas je čak preporuka svi koji žele da se bave ozbiljnim poslovima i politikom i nekim društvenim stvarima, neophodno je da iščitaju Branu Nušića i videće o čemu je zapravo reč. Tako da i Mr. Dolar, koji govori o moći novca s jedne strane, o manipulaciji koja se može obaviti ako imate puno para i ako poželite nešto drugo da uradite, eto pravog teksta. I za kraj jedno pitanje. U vašoj predstavi možemo videti da jednu žensku ulogu igra zapravo muškarac. Pošto to nije prva predstava u kojoj se muškarac pojavljuje kao žena, da li mislite da to onako je dobilo isto na popularnosti, da se to sve više radi u predstavama ili imate neko drugo objašnjenje? Travesti je nešto što je služilo od pamtiveka. Dakle, u pozorištu su prvo igrali muški, pa su igrali ženske uloge, onda su u nedostatku žene igrali muške uloge. Znači, travesti je nešto što je svojstveno nama koji se bavimo ovom umetnošću. A inače, konceptualno, mislim, u predstavi je to bilo neophodno da se pojave neke starlete koje zapravo služe kao osobe bez kojih se ne može, pod znacima navoda. I mi smo imali, ja ste rekao, audiciju za to, tako da je kolega Kaličanin odigrao starletu najprigodnije i najatraktivnije u odnosu, tako da mnogi ženski novinari su pitali da li je moguće da niste mogli da pronađete glumicu, nego to mora muškarac, naravno, braneći svoj feministički stav. Ja sam rekao, tako se desilo, on je bio najbolji na audiciji, šta ja drugo da radim. Moje jedino da, samo još jednom pomenem ljude koji su stvorili ovu predstavu, jer je to, dakle, u dramaturškom smislu Željko Mijanović je bio glavni saradnik i mi smo sve to, i autor stihova, znači to je 17 songova, kompozitor Ninoslav Ademović i uz veliku saradnju i pomoć Aleksandra Sedlara mi smo ponudili publici tih 17 atraktivnih songova. Za atraktivnu koreografiju pobrinula se Milica Cerović, scenografija je delo Aleksandra Veljanovića, a kostime, za koje su svi rekli da je novo otkriće, je delo Vanje Popovića. Izlaz postoji, potraži ga. Ja sam Seka Aleksić i podržavam akciju Kurira Stop nasilju. Prijavi nasilje, spreči ubistvo. Nalazimo se u bolnici Adonis, gde će nam doktor Gačević reći kada odlučimo da se privrgnemo nekom hiruškom ili nehiruškom tretmanu licu, šta raditi i kako izabrati metodu. Hoćemo da damo odgovor. Dobar dan, dobrodošli. Pa pazite, različite su tehnike od nekih minimalnih, kad je u pitanju estetska korekcija lica, do nekih ozbiljnih, zaista ozbiljnih, ozbiljno-hiruških, kao i bih ja rekao najekstenzivnijih estetskih intervencija, kao što recimo facelifting, to je ozbiljna hiruška intervencija. Od tih sitnih intervencija na licu, na prvom mjestu bih rekao, to su ove kozmetički, recimo, neki tretmani koje, naravno, mi ne radimo ovde u bolnici, to su tretmani iz kozmetičkih studija. Eventualno možemo da radimo neki ozbiljni hemijski peeling, recimo, to je to, ali u svakom slučaju neku ozbiljnu dermoabraziju, to je nešto već što se bi se trebalo raditi u bolnici. Neke minimalne intervencije tipa ubacivanje hialurona je nešto što opet nije ništa strašno, ali daje izvestan rezultat. Pogotovo kad se radi sad neke novije tehnike i novije procedure u ovoj zigomatičnoj ličnoj regiji, pa sad mandibularna regija donje vilice, između obrva, temporalna regija, dakle, da je to dosta dobre rezultate. A onda imamo nešto sledeće, recimo mezoniti, 3D niti, siluet niti i tako dalje, koje opet
imaju neki pomak kad je u pitanju estetika. Međutim, sve te procedure, tipa onda da ne zaboravim i botoks terapija, pa onda terapija sa sopstvenim masnim tkivom, to je opet neki veći standard gde imate augmentaciju lica ili popunjavanje pojedinih dijelova gde su ili asimetrični ili nedostaje ili imaju malo dublje bore. Dakle, i to je sad neki novi standard i novi nivo ili veći nivo, ali u svakom slučaju sve su to procedure koje daju ograničene rezultate. Procedure koje prosto radimo onda kad postoje indikacije, a indikacije su kad nemamo nešto spušteno lice, kad nemamo neki veliki problem estetski i tako dalje. Ali ako imamo nešto ozbiljnije, ako imamo osobu koja ima već 50-ak godina, gde je i prosto efekat stvaranja novog tkiva, novog kolagena, novih fibroblasti mnogo manji, onda te procedure sitnije o kojima sam sada govorio ne daju neki dobar efekat. Tada već razmišljamo o ozbiljnim procedurama tipa kao što je recimo blefaroplastika za tezanje gornjih kapaka, donjih kapaka, ili tada već pričamo o pravom faceliftingu. Moje kolege, nažalost, su sklone, dosta njih, možda iz više razloga, a jedan od razloga je što dosta njih i ne radi pravi i ozbiljan facelifting, su sklone reći da ove sitne procedure mogu da zamene facelifting. To nije tačno. Facelifting je najozbiljnija estetska korekcija lica koja ima svoj efekt 10 do 15 godina i to je ono pravo. Međutim, facelifting zaista zahtjeva jednu ozbiljnu pripremu, jednu pravu procjenu da li je to za tog pacijenta neophodno i koji tip faceliftinga treba raditi. Da li kompletan facelifting, kada govorimo o temporalnom liftingu, liftingu lica i liftingu vrata, to je naravno još u kombinaciji sa kapcima, eto je već pravi efekat. Nekada imamo lifting samo vrata, da zategnemo muskulaturu i kožu vrata, odnosno da redukujemo, a nekada imamo samo lice, jel tako? Pa samo podignemo taj mandibularni deo lica skupa sa mišićima i sve to ima efekta. Ali pravi efekat je, kažem, ako se to uradi kompletno. Postoji jedna priča da li se raditi, da li uopšte podizati mišiće ili samo zatezati kožu. Pa definitivno, tu ja nemam nikad dilemu, niti sam imao. Ako se mišići ne vrate na svoje mesto tamo gde su nekada bili, onda nećemo dobiti efekat. Dobit ćemo efekat koji traje godinu, godinu i po. Ali ako se mišići, odnosno muskulatura lica, povrati na neko svoje pređašnje mesto, onda mi dobijamo efekat koji je dobar, koji je trajan, koji je estetski veoma zadovoljava i pacijenta i hirurga i na kraju krajeva to je cilj kompletne ove naše priče i ovog našeg posla. A sa koliko godina bi bilo idealno krenuti već sa intervencijama, ne bi li naravno došli do momenta kada ne moramo da radimo već? Postoje takozvane preventivne procedure, to je tačno. Recimo, već sa 30-ak godina lice bi trebalo malo obnavljati kolagen, stvarati mu neke, ajde kažem, pretpostavke da kolagen se ne troši, već da se stvara novi. To je otprilike negdje do 40 godina. Od 40 godina već imamo sad i dublje procedure, tipa ubrizgavanja malo masnog tkiva, malo dublje procedure ubrizgavanja hijalurona, ozbiljnih hijalurona i tako dalje, nekih mezoniti, ali iznad toga to je negdje 45 ili 50 godina. Kažem, sve ove sitnije procedure gube efekat, onda dolazi u pitanju su ozbiljnije hiruške intervencije. No, pazite, neko sa 45 godina izgleda mlađi kao od nekog koji ima 35, neko, pazite, genetika je tu bitna, genetika je čudo, genetika nam pokazuje koliko mi starimo, genetika nam prosto pokazuje kakvi ćemo mi izgledati za neko vreme, jer obično svi se setnimo i svoje bake, i svoje mame, i svoje tetke i tako dalje, i otprilike to je pretpostavka kakvi ćemo izgledati. Na osnovu toga mi možemo i da kažemo, ok, ja baš hoću ili neću da izgledam u tim godinama tako da ja ću nešto da uradim ranije ili kasnije. Otprilike to je nešto čime se trebamo rukovoditi. Pratili ste Modni magazin. Nadamo se da ste uživali, a mi se vidimo sledeće nedelje sa novim zanimljivostima. Doviđenja.